prošli danas da se takmičiš i da pokažeš koliko poštuješ veru pravoslavnu, ali istovremeno daš poštet i sebi i svojim drugovima za godinu koja stiže i koju očekujete mnogo. A to je da čuju naši gledalci šta. Pa, nadamo se da ćemo se plasirati u A ligu Srbije, to je prvu ligu Srbije, da ćemo sa mlađim selekcijama biti u vrhu srpskog vaterpola i to će vjerojatno možda se ispuniti ako budemo teško trenirati. Koliko je to zasluga vas, vaterpolista, plivača, koliko je zasluga ljudi koji vode kluba, koliko je Sevina zasluga trenera? Pa svako ima deo zasluge u tome, mi zato se trudimo, trener koji nas trenira, uprava koja nam sve to omogućava i to nam veoma puno znači. Mislim da je danas ovo što si bio svedok i si učesnik, nešto najljepše što si do sada doživeo u životu. Siguran sam da nisi pod ovoliko ljudi nikada bio. Nisam, pravo. Malo pa sam te pitao za vodu, gdje je prijatnije, naravno u Petnici, ali opet ima svoju posebnu zgradu, tako. Kaži da vas je bilo 60-ak. Tako je, bila je ovo velika konkurencija i veoma sam zadovoljan što je toliko ljudi izašlo danas za pliva. Šta kažem za ove malene koji su danas ovdje bili tu, Ratkoviće, oni su inače biciklisti i vaterpolisti. Pa, za njih sve pohvale, stvarno, nemam reč koju mogu da opišem. Šta sve radi Gala osim što je danas plivala? Biciklizam, idem u muzičku školu. I to na dedu, je li tako? Da. Muzika. A deda je inače legenda srpskog, jugoslovenskog i valjevskog muzičkog stvaralaštva i svega još, čuvenička Voja Milutinović. Jeste. Koji bi se sigurno obradovao ovome da je danas mogao da vidi. Da. Ali, Bog je htio tako da bude kako je bilo. Plivali ste i za dedu danas, tako? Naravno. Divno. Kako je bilo? Hladno, baš puno. Ali ste izdržali junače? Da. Divno. Koja po redu od Ratkovića? Treća. Treća, dobro. Medalja puno? Da. Ciklizmu najviše? Da. Sad te malo imaju u vaterpolu? Da. Su biti puste, trepere, hladno je, ali možda se priča. Kako je bilo danas? Pa bilo je... avantura je bila. Prava avantura. Da. Pa neki sport koji se i pliva, i trči, i vozi biciklu. Razmišljaš o tome? Ne. Nikako triatlon. E, sada gospodin Miško, je li tako, Ratković, čovjek koji može sve, da vozi biciklu, da igra vaterpolo, da pliva, za časni krst sa Bogojavljenja. Pa, ja sam Lara Ratković, imam 12 godina i drugi sam po starosti u naš četvoru porodici. Prvo sam za časni krst zato što je izgledalo zanimljivo. Tu je mnogo matori, a vi mali ste ih preslišali danas. Pa, kako sam gledao, nisam bio među posljednjima, ta, bar toliko. Bio sam možda prvih 10, tako je to bilo okej za mene. To mi se svidjelo, samo sam ušao bio kad sam se kvasio, sam bio skočio i krenuo prvo malo. Ja sam izašao i onda je... Nije bilo baš hladno. Ja rekao, nije toliko hladno, stvari sam mi je baš bilo. Nije mi bilo svejedno, više dao da plivam.